i ne zaboravite se pretplatiti na Velež TV. Favorit smo, idemo da pobjedimo. Igraće malo ne čitava prva postava, par igrača će ostati. Branit će Slaviša, tako da idemo da dobijemo utakmicu. Imamo sada 4 golmana. Pa dobro, imamo 4 golmana slatke brige. Došao je Kesovski, odličan golman. Tu je da radi, pa Boba je trenutno prvi golman. Tu je on i Slaviša da se bore za poziciju trenutno sada rezervnog golmana, pa ćemo vidjeti. Jeste da je klub iza razreda, ali treba ozbiljno shvatiti utakmicu, trebamo da uđemo svi 100%, maksimalno ko bude igro i da naravno očekujemo prolaz dalje. To nam je prioritet.